Potpuno je neprihvatljivo tumačiti naše kritike ambicijom da se ono što se pozitivno radi obustavi i da se oni koji te poslove rade unište. Baš naprotiv. Ja mislim, gospodin Kolundžija, da nije normalno da naša stranka više brani neophodnost reforme pravosuđa i vašu ministarku od vladajuće koalicije koju je izabrala i koja je te zakone donela. Mislim da nije normalno da propalu privatizaciju više branimo mi od vas u čijim klupama sedi najbolji ministar privatizacije u Srbiji, Vlahović. Mi imamo problem upravo zbog toga što bi vi da reformišete Srbiju, ali da ne promenite u Srbiji ništa od onog što bi vas konfrontiralo sa većinom koja naravno cenu tih promjena treba da plati. Vi to nazivate žrtvama tranzicije. Ja bih nazvao drugim imenom. Ljudima koji su takođe odgovorni za stanje u kojem se nalaze. Vi uvek pronađete novac u Kragujevcu za one koji su 20 godina primali platu zato što nisu pravili automobile. Uglavnom su glasali za Miloševića i mislim da treba da preuzmu odgovornost za posledice, recimo, svojih postupaka. Studenti Kragujevačkog univerziteta nisu dobili ništa, osim grada koji je industrijsko groblje. Evo ga Mirko Cvetković, bio je direktor Agencije za privatizaciju. A mi više branimo tu vašu privatizaciju od vas. Kakva je sudbina zemlje u tranziciji koja ne sprovodi privatizaciju, ne reformiše PIO, ne unapređuje obrazovni sistem, imamo rektora koji se buni protiv kriterijuma Šangajskog univerziteta. Smeta mu to što je referentna tačka broj Nobelovaca, broj studenata koji su dobili Nobelovu nagradu, broj stranih studenata. Pa kakvu mi školu hoćemo ako nam ti kriterijumi izmetemo, da ne potrebam plan kako takav univerzitet da dobijemo. I čitav je niz tih paradoksa. I ovo je trenutak. Iz ove vlade, iz ove skupštine kad izađemo, i vi i ja smo građani ove zemlje. Naša deca su valjda nešto o čemu mi treba da razmišljamo. Prijatelji koje takođe ovde predstavljamo. Pa dajte da vidimo gde je prostor da nešto uradimo. Kad počne da puca, pucaće preko svih nas. I to je naš zajedni. I vi ste suspendovali one snage u društvu koje mogu jako puno da urade. Ne mislim na stranke. Partijska država je sve ugušila. Hajde da reformišemo javna preduzeća. Najavili ste to. Dajte plan kada će koje biti reformisano. Previsoka je cena haosa koje oni proizvode, a premala korist od toga što ih žrtvujemo u ime partijske stabilnosti. Narodni poslanik Ivan Andrić, vi isto želite repliku na izlaganje narodne poslanice Rade Kolundžije? Izvolite. Pa ja mislim da je narušavanje dostojanstva Skupštine time što jedna stranka samu sebe proglasi nosiocem evropskog projekta u Srbiji. Ja mislim da tu manje ili više i leži ceo naš problem. Ima vas više. Znači, to bi trebalo da znači da mi treba da imamo neko odnosno razumevanje za greške koje pravite zato što ste vi navodni nosioci nekakvog evropskog projekta. Da vam kažem, kakvi ste vi nosioci? Pošto ste demantovali brojeve koje izneo Čedomir Jovanović. Znači, nacionalni investicioni plan integracija, to je plan koji je vlada sama sebi napravila. Četvrto tromesečje prošle godine, 16 zakona je bilo potrebno da se usvoji, od 16 zakona usvojeno 2, 13%. Ministarstva i posebne organizacije planiraju usvajanje 85 podzakonskih akata, a usvojeno 47, što čini 55% uspešnosti. U pogledu utvrđivanja u trećem tromesečju, od 117 planiranih, 55 propisa, 47%. Jel su to nosioci evropskog projekta u Srbiji? Znate šta, mi smo nekoliko puta do sada pokušavali vrlo jasno da vam kažemo da ne smete zbog svih građana ove zemlje preuzimati u ulogu nekoga ko je monopolista u projektu evropskih integracija. Zato što će vaša propast politička, koja je neminovna, ona je neminovna i samo ste je sada odložili na neko vreme, ona ne sme značiti propast projekta evropskih integracija u Srbiji. I mi smo vam 100 puta rekli, vi ne smete sebe poistovećivati sa tim. Svaki građanin ove zemlje je nosilac evropskog projekta za sebe, u svojoj kući, bilo gde. Svih 250 poslanika su nosioci. Nije za mene ministar Đelić koji je video koja se tema otvara pa je pobegao. Nije za mene on nikakav, on je smetnja u procesu evropskih integracija. Ne on lično, nego taj koordinacioni centar koji on vodi, koji je vezan za to. Zato što su rezultati na tom putu dosta loši i postaju sve loši. O tome ćemo govoriti kasnije. Narodna poslanica Nada Kolundžija, pravo na repliku. Poštovana predsedavajuća, dame i gospodi, ja zaista nisam
nisam uopšte mislila da će ovako da krene. Dakle, kada kažem da mi jesmo nosioci tog projekta, mi imamo odgovornost, to je projekat na kom smo dobili izbore, čije smo ciljeve utvrdili kao ciljeve ove vlade i na kojima radimo. I u tom smislu sam to rekla, ne isključujući nikoga drugog iz toga da je takođe nosilac tog istog projekta. Dakle, samo sa stanovišta odgovornosti kao nekoga ko je preuzeo odgovornost da radi na ostvarenju tog projekta i mislim da zaista ne bi trebalo nikoga da vređa kada tako nešto kažem, pošto je to prosto činjenica. I naravno, podrazumeva se da je uključivanje svih potencijala i snaga koji mogu doprineti ostvarenju tog cilja nešto što je pretpostavka i očekivanja i naša za ovu vladu. Ponovo su dve prijave, sada diskusija zaista nema osnova za repliku. Ja vas molim da... Nema osnova za repliku, dakle ja vas molim da... Ja vas molim da razumemo da se ova sednica teći tako da će svako dobiti pravo na repliku, ali ne tako da međusobno repliciranje ugrozi normalan tok sednice. Dakle, ova poslednja zaista nema osnova za repliku. Narodni poslanik Čedomir Jovanović, izvolite, pravo na repliku. Gospođo Čobić, apsolutno kao i vi želim da ova rasprava teče normalnim tokom, jer mislim da je previše onog što je kompromitujuće da bi mi mogli sebi da dozvolimo međusobno baranje ruku ovde bez puno smisla. Ali ću vas zaista zamoliti za elementarno uvažavanje nečeg što mi prepoznajemo u normi poštovanja dostojanstva Skupštine. Mi smo krupna pitanja ovde pokrenuli u početkom razgovora. I očekujemo od predsednika vlade da na ta pitanja ponude odgovor da bi mogli dalje da razgovaramo. Ali da je to suština parlamentarnog života. Znači, predsednik je govorio o ekonomskoj politici. Mi smo rekli, molim vas, konkretizujte to. Govorio je o Kosovu. Mi smo rekli, dajte alternativu, pošto ono što vidimo nije ono o čemu predsednik govori. Neophodno je da o tome razgovaramo ovde sad u ovom trenutku na ozbiljan način. Samo se to radi. Naravno da se podrazumeva da ste vi preuzeli odgovornost za taj evropski projekat. Vi ste vlasti sama po sebi za mnogo šta odgovorna. I mi prepoznajemo svoj deo odgovornosti u tom poslu. Time motivisani smo i pružili podršku svakom evropskom nastojanju vaše vlade. Upravo zbog toga nam najviše i smeta nepotrebno tumaranje i greške koje se svesno prave zbog nečeg što je mnogo manje vredno od cene koju plaćamo. Srbija može da dobije efikasniju vladu od ove koje se sada nudi. Može da dobije logičniju vladu. Može da dobije vladu za koju će stati stranke koje su svesne onog što su loše uradile. Ništa od toga nije sada slučaj. Mesecima smo po novinama čitali ko će biti smenjen, ko će doći, ko će biti predsednik vlade, neće biti predsednik vlade. Na kraju sve je ovo onako zbrda zdola sastavljeno i skrpljeno samo da prođe ovaj današnji dan. I to je ono što nam smeta. To je ono što nam smeta, što sam siguran da u demokratskoj stranci, da u toj uniji regiona, čak i u socijalistima koji se pojavili, ima više potencijala od onog što nam se sada nudi. Apsolutno je jedini problem ovog današnjeg dana u tome što vi sami unapred sebi oduzimate priliku da budete uspešni, a mi u vašoj propasti ne vidimo nikakvu korist za nas. Dva minuta. Jer nije valjda naša sudbina od uvek iz pepela krećemo. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Momo Čolaković.